Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih Top 11. Gost koji će svakako obradovati sve navijače Kruševačkog Napretka, ali i splitskog Hajduka. Čovjek koji je obeležio jednu epohu u klubu sa Poljuda, Dušan Pešić. Duci, veliki pozdrav i dobrodošli kod nas u emisiju. Također, zahvaljujem na pozivu i da će sve da bude kako treba. Tako je, evo je tabla. Tu ćemo da upišemo 11 igrača, ali da krenemo redom, da krenemo od te 69. godine i tog čuvenog turnira osnovnih škola. U stvari, osnovne škole Branko Radičević u Bivolju, gdje vas je zapazio jedan profesor fizičkog i odveo u prvi tim Napretka. Je li tako bilo? Tako je. Ja sam, naravno, 69. godine tih godina završavao osmi razred. I onda se je taj profesor naš gimnazije organizovao jedan turnir svih osnovnih škola na teritoriji grada Kruševca. Ja sam tu rođen vrlo brzo, blizu stadiona, tako da je naša škola Branko Radičević, koji ste pomenuli, napravila jedan tim koji je ovako. I u tom trenutku igrali smo taj turnir i mi smo ubedljivo dali taj naš takozvani napad, je dao ubedljivo najviše golova na tom turniru. I taj naš čuveni profesor, znači bivši fudbaler Napretka, nas petoricu poziva da dođemo da treniramo u Napretak. Kako se zvao? Mikan Petrović? Tako? Mika Bakrače čuveni. Aha. Tako ga znaju, a Petrović mu je prezime. Aha. Ali kažete da ste najviše zahvalni Banetu Markoviću, ako se ne varam za... Dobro, Bane je posle toga došao kad smo vi već postali malo neki futbalerčići i to je to. Pa je Bane došao iz Beograda da malo tu s nama i sa njima smo imali... I imamo još jednog trenera koji je umeđu vremenu, između njih, između tog Matamike i Baneta, bio je Juga Petrović, koji je bio odličan bivši igrač našeg kluba Napretka. I dosta toga smo i od njega naučili. Što je vrlo važno. On je bio dobar tehničar, znao je da, što mi kažemo, Simitari i Kruševljani, znao je da igra loptu, a mi to volimo. Bilo je dosta dobrih imena, recimo Perka Tripković je bio centar half, Simović golman, vaš kum, Toma Momirović na krilu, Miša Lazić, da. Trener je bio Čabrić, tako, Čabrić. U tom periodu kada ste ulazili. U prvom timu je bio Čabrić. Aha. I nas dvojicu, trojicu je on uzeo da učestvujemo u radu sa prvim timom, što je tad bila moda. Tako da je to sebe išlo kako treba. Ono što je također zanimljivo, konkurencija u to vreme u prvom timu Napretka bila žestoka. Tu je bio Jovica Škoro, tu je bio Ilić, tu je bio Milosavljević, Radovanović. Radovanović, Mića Anđelković. To su bili u napadu vrlo poznati futbaleri. I naravno, moj idol je bio Dragiša Ilić, takozvani Italijan. On je isto igrao levo krilo, pošto sam ja kao klinac počeo da igram levo krilo. I on mi je ovako bio vrlo interesantan igrač. I volao sam i tako ide dalje ta priča. I dobro, verovatno su nešto ljudi videli u meni da ja nešto imam neke kvalitete koje su malo drugačije. Jel istina da ste završili zanat i da vam je majstor bio također čuveni bek Napretka Krđa Živković? Mnogo si upućen u sve te priče. Ali je interesantno da ste spojili nekako i školu i futbol. I tu je najinteresantnije kad je Čabrić bio trener prvog tima i on dođe, igramo na dva gola i on meni priđe meni i kaže protni loptu majstoru kroz noge. Naravno, sad ja ne mogu da je baš tako, ali to je za njega bilo interesantno. Aha, aha. Ono što je također meni interesantan podatak, oca Gojka nije previše zanimao futbal, pa su majka Vera i tetka Lana češće dolazili na stadion. Pa ti si totalno upućen u sve te priče. Najopasniji je tad bio, najbolji trener i selektor je bila moja tetka pokojna, naravno i otac i majka Lana. Ona je bila svuda sa mnom, gde ja idem, ide i ona sa mnom, da čuva, ja sam se mlad, naravno, ženio. I tako da sa njom imam grdne priče kad je u pitanju samo fudbal i u Napretku, i u Hajduku, i u Istanbulu. Ona je svuda bila prisutna. I sigurno je bila na toj prvoj vašoj utakmici za seniorski tim protiv Laznimija iz Đakovice. Iz Đakovice, jeste. Nešto ste ubedljivo pobedili? Jeste. To bilo ovdje u Kruševcu? Ne, to je bilo... Prvo smo igrali, kako se zove, ovdje u Kruševcu, a druga utakmica koja je za mene vrlo važna bila, igrali smo u Prizrenu protiv Lirije. Tad je Lirija bila dobar tim, imali su Edmonda Tomića, imali su onog Žavelija, čuvenog golmana. Tako da sam ja tamo dao gol i Napretak je pobedio. Treneri su se u to vreme smenjivali kao na traci.
Ja mislim da ste vi kod Radojice Radojičića uspjeli da se izborite za status standardnog prvotimca. Yes. I onda dolazimo do te čuvene sezone 79-80, jedna od najuspješnijih u istoriji napretka, kad je Toma Kaloperović sada na klupi. Jasno. Čega se sjećate iz te sezone? Šta je onako ostavilo najupečatljiviju? Mi smo tada već stasali kao igrači. Bilo je nas 4-5 koji smo ta generacija. Pomenuli ste Tripkovića, Tomu Mirovića, još nekoliko igrača. Našeg pokojnog, Bog da mu dušu prosti, Jakovljevića, aha, koji je bio odlično desno krilo. Tako da smo se mi kao drugari i kao prijatelji bili ovo. Zašto? Vrlo je važno u klubu, u svakom klubu, da igrači jedni druge poznaju. Šta možeš ti, šta mogu ja. E, u to vreme Toma nas je uveo u neke lepe priče i tako on je video da mi hoćemo i da možemo i zbog toga smo nešto i učinili. Napredak je te sezone imao veći prosek gledalaca od, recimo, Dinama i Zagreba. Znači, bili ste samo iza Partizana, Zvezde i Hajduka po broju gledalaca na tribinama, što znači da ste igrali atraktivan futbal, da je publika volela da dođe na stadion. Pobeđivali ste te sezone, Dinamo 3-0, Partizan ste pobedili. Ja mislim da je samo Zvezda uspjela da vas pobedi ovdje. Repčić je dao onaj gol. Da. I moja tetka je ljuta na njega mnogo. Zbog tog gola, pošto smo ja i Repčić zajedno igrali u Fenerbahče jednu godinu. Aha. I ona je kad je došla kod mene tamo da me bude gost i čula je sa Repčićem i ona je tada je to za Veselinović mene odveo tamo u Fenerbahče. I moja tetka Lana se svađala sa Tozom non stop. Jer Toza dođe kod mene, pošto je moja tetka Lana i Toza isto godište. Aha. I voleli su da se malo igraju u tabliće i ovo, ono. I to u jednoj našoj priči kaže, ja ovaj Repčić teško može da igra ovu utakmicu sljedeću. A moja tetka izlazi, kuvala je tamo kafu i ovo što treba, izlazi na to za ovo. Ti o futbolu malo znaš. A to za igra, a to za gospodin uvijek doteran, obučen. Kaže, šta je tetka Lano, šta je bilo? Pa moje Repče je brzo, ono je hitro. Ono zna da igra loptu. Kak' je ovi tvoji Turci, oni ne znaju ništa. I tako je to zavoleo moju tetku. On je svakog dana dolazio s njom, diskutovao o futbolu, svemu i svačem. A što je još interesantnije, na toj utakmici s kim smo mi igrali, Repči dao go i ja sam dao go. I moja tetka Lana sutra ga čeka na terasu da on dođe kod nas tamo da se družimo. I on došao. Šta ti rekla majka Lana? Vidiš kako igra Repče moje. Čuveni Srebrenko, da. Čuveni, dobar je to čovjek bio. Jeste. I dobar igrač. Njegova bivša žena Mira Repčić, da. Danas je poznati pedijatar, u Beogradu radi. Ima sjajnih fotografija iz tog perioda, i sa Srebrenkom i sa vama. Do velikog uspjeha došli ste pre svega jednim novim shvatanjem fudbalske igre, mnogo zrelijim odnosima u klubu i van njega. To sam izvukao kao podatak da je Toma Kaloperović uneo dosta novina. Čak i smanjio ritam treninga, niste više trenirali 3 puta dnevno nego 5 puta nedeljno, ali je podigao to sve na jedan profesionalni nivo. I šta je bio epilog? 6. mjesto na kraju jesenje polusezone. Polusezone. Fenomenalna igra i nastavili ste sa sjajnim igrama i na proleće. Na proleće, da. Sada tu postoje raznorazne priče. Ja ću da skratim vrlo ovo. Uvijek su u klubovima vladali neki neviđeni ljudi i tako da se to desilo i kod nas. Nemoguće da jedan Kruševac koji je mali grad u bivšoj Jugoslaviji nešto napravi malo više. Tu su bili naša četvorka velika, Zvezda, Partizan, Dinamo i Hajduk. Ne može Napredak da bude ispred njih, jer to je bilo vrlo teško. Tako je. Ali završili ste kao četvrti, u stvari sa istim brojem bodova kao i Radnički iz Niša. Da. Na deobi 3. pozicije, što je bio fenomenalan uspjeh. Plasirali ste se u kupu UEFA. I šta je interesantno isto iz tog vremena, mi smo išli da igramo na stranu, bilo gde, u Ljubljani, u Zagrebu, bilo gde. Uvijek ta neka publika je bila jedna određena koja su nas simpatisali, veruj mi. Kako smo umjeli to da igramo, zašto to tako, nismo igrali ono, daj da kažemo da se čuvamo, da se ono, nego smo igrali otvoreno, pa šta bude. I zato su nas, i posle nas, u celoj Jugoslaviji su voljeli Napretka kao klub. Zvezda je osvojila titulu, Sarajevo je bilo drugo. Zanimljivo da je Sarajevo na polusezoni bilo jesenji prvak i da je jedini klub koji je uspio da ih dobije na Koševu bio upravo Napredak. Jeste.
Znači sve su pobeđivali, samo su od vas izgubili? Jeste, 1-0. 1-0, da. Jeste. Ima tu dosta priče, tada je bio odličan igrač naš dobar drugar, Safe Sušić, on je bio legenda tog kluba. Igrali su to još neki dobri igrači, svi su bili oni vrhunski, ali da, mi smo krenuli, igrali smo otvoreno, igrali smo čisto, bez ikakvih problema i eto, pobedili smo. I u toj utakmici je Birilje igrao je odlično naš bek Babić koji je čuvao Papea, jer Pape je bio vrhunski igrač, on je njega čuvao bez greške. Vreme je da upišemo igrača iz napretka, dakle za sada upisujemo jednog, možda kasnije dodamo još neko ime. Eto, iz te generacije, te sezone Simović je eksplodirao kao golman. Babić izrastao u modernog beka. Bio je Pešterac, Rajković, Karamarković, Novalija Tupajić te sezone. Krila Pantić i vi, Jakovljević, Milojević. Novica Kostić je bio također, da, dobar vezni igrač. A Dragoljub Kostić, prvi strelac kluba, paklen strelac. Paklen strelac i dobar igrač. Janjanin. Čak je Jovanović tu sezonu sedeo na klupi. Pa jeste. Iako je bio najiskusniji i ovako znalac najveći među svima nama. Da. Komljenović, Jašarević, Koljović, to je cela ta ekipa. Koga ćemo na tablu? Na tablu mora da bude malo sentimentalan. Okej. Znači, na toj tabli od svih nas na prvo mesto bi stavio mog kuma Zorana Simića. Čoče. Čočeta. Čuveni Čoče, da. Hoćete Vilija? Jebato, ja sam već čovjek u ozbiljnim godinama. Dobro, upisat ću ja. Upisat ću ja Simović, a vi mi pričajte nešto o kumu. Neku dobru anegdotu mi zvucite, nešto što se ne zna. O njemu ima milion anegdota, nije jednu. Znam. Ali on je bio izuzetan sportista, izuzetan, voleo je da radi, bio je vredan, što je, ajde da kažemo, mi Crnogorci su uvijek bili malo lenji, ali on nikako. On se nije predavao, niti u napretku, niti u Hajduku, niti naravno, on je legenda turskog fudbala. Znači, njega će vrlo teško neko da prevaziđe kad su u pitanju i navijači, i kvalitet golmana i sve ostalo. Čitao sam članke iz tog perioda, mnogo je bio vezan za porodicu i dan danas je vezan za porodicu, tada za svoju ženu Radmilu, za decu. Ima jedan dobar podatak da su na jednoj proslavi hteli da ga upoznaju sa lepom Brenom. On je rekao, ma šta će meni lepa Brena pored moje Radmile? Radmile, jeste. Jeste, ali mora da kažem nešto. Nažalost, moja kuma Radmile je preminula. Znam. I to je za njega bio veliki udarac i dan danas je veliki udarac. Tako da se on povukao, bio je vezan za nju nenormalno. Jeste. Svi smo mi vezani za naše žene, ali on je bio jedno svetsko čudo. Prelazak u Hajduk je onako izazvao dosta pompe u jugoslovenskoj fudbalskoj javnosti. Partizan se interesovao i za vas i za Simovića. Ali posle jednog, čini mi se, turnira, da li je to bio turnir Marijan ili je možda bila ona selekcija, duel selekcija Srbije i Hrvatske, Hajduk se konkretno za vas zainteresovao i vi ste se na neki način obećali Splićanima, ali tako? Da. Hajde, tada je bilo ono, igrali su reprezentacije, republičke reprezentacije. I mi smo igrali sa njima u Splitu, sa Hrvatima. I naravno tu smo igrali ja, Aca Trifunović, Šestić, da ne napominjem svi ovih naših dobrih igrača. Ali tada sam ja igrao bez opterećenja, otišao sam tamo. Ono me je krenulo, čuo me ovaj moj budući suigrač Rožić Vedran. Ali on je bio ovako malo drugačiji tip igrača, tako da sam ja pored njega mogao sve i svašta da radim. I to su Splićani zavoleli i tako. Sve to desilo. Bajdo Vukas je bio na nekom sastanku isto. Bio je. Jel' tako? Njemu ste obećali da ćete doći u Hajduk ili? Ne. Nego su, kako se zove ovi Splićani, mene zovu, pošto gore na vrhu Poljuda imamo restoran. Dobro. I među ostalima je tu cela skoro uprava bila. Među njima Bajdo Vukas sedi u čelo sobre. Dobro. I oni mene zovu da dođem tamo. Ja došao, vidim da je to ozbiljna stvar, šta ću ja među njima tamo. Kad predsjednik naš Ivo Šantić kaže, he, moj Bajda, pa dosta smo te trpili godinama, pa sada imamo jednog boljeg nego što si ti. Veruj mi. A Bajdo kaže, ima nešto u njemu, ali ima to još dosta da se priča da bi on bio to. Da se brusi. I onda ja kažem, ja nemojte, molim vas, pa neću ja da se upoređujem sa Bajdom Vukasom.
Ali velika privilegija. Privilegija, da. Čak su vas, ja mislim, i mediji, splitski mediji, prozvali novi Bajdo, kruševački Bajdo Vukas. Da, da. Kad ste došli u Hajduk. E sad, šta se tu dešava? Odigrali ste fenomenalno pripremni period, odigrali ste sjajno tu prvu utakmicu protiv Slobode, ali onda odlazite u vojsku. U vojsku. Nepisano pravilo, za koga se Partizan interesuje, a ne ode u Partizan, pošalju ga u vojsku. U vojsku. Ali tako bilo i tad? Baš tako. Ja sam tad bio glavni kandidat da idem i u Španiju. Aha. Na svetsko prvenstvo? Na svetsko prvenstvo. Meni je to samo krivo. Ovo što sam otišao u vojsku, da, to je se desilo, brzo sam to sve završio i to je tako. Aha. Ali mnogo mi je krivo što nisam išao u Španiju. Jer je Miljan malo mene voleo kao jednog dečaka iz Kruševca da mi pomalo gura. Pa uvek mi je pričao, ajde ti ćeš ovo, ti ćeš ono i mnoge druge stvari. No, Miljan je vas ubacio u selekciju. Jeste. 80. Jeste. Prvo olimpijska, pa da, mlada da, i na kraju u A-team, ali doći ćemo do reprezentacije. Do reprezentacije, da. Odlazite u vojsku u Skoplje, tamo ste, zahvaljujući razumevanju starešina... Ne, mora da vam ispričam ovo, ovo je vrlo ovako važna jedna činjenica. Aha. Igrali smo tu utakmicu, dobili smo 2-1 Slobodu. To je prvo kolo? Prvo kolo. Dobro. I onda ja se uzem moje stvari i idem na avion da se vraćam, da se vratim u Beogradu i da idem kući, da idem u Čapljinu u vojsku. Aha. Međutim, ispostavi se da Miljan sedi do mene. I on me pita, gde ideš u vojsku? Reku, Čiča, Čiča smo ga zvali, aha, naravno, to je legenda. Reku, Čiča, idem u Čapljinu. Uš, i on meni kaže, ne, to ne može. Sad rekao, kako ne može, Čiča, mora sutra da idem tamo. Ne idi dok te ja ne kažem gde će da ideš. I on je bato na izvršnom odboru Fudbalskog saveza, napravio jednu priču da potencijalni reprezentativci ne mogu da idu u gradu gde nema prvoligaš. Aha. I na tu priču sam ja otišao u Skopje. I trenirali dole sa... Kako ne. Sa Vardarom. Vakir Alski, pokojni, Bog da mu dušu prosto. To je bio dobar čovjek i dobar trener i sve. On me tamo trenirao i sve, okej. Okay. Ali su i starešine bile korektne? Uf, uvek. Da im spomenemo imena, uvek. Zečević, Lučić, uf, i Rusmir. Uf, pa vi ste upućeni totalno. Zvao sam kasarno, da sam ih pitao. Nisu bili dobro, nego bili predobri. Da. Predobri. I volili su sport, taj moj starešina, takozvani Rusmir. On je bio vrhunski golman u onim Beatles, kako se zvaše onaj tim iz Beatles? Pelister. Pelister. Tako da sam u vojsci, ajde, ja svima pričam, ja sam možda jednu najlepšu godinu u životu proveo u vojsci. Zašto? Zato što sam imao sve priče, niko me nije dirao, bio sam izuzetno uredan vojnik. Znači, nisam bio nešto da pravim neke probleme i nešto, ne, nikada. Čak sam bio i ono kad je bio nemiri na Kosovo, ja sam tada bio vozač i ja sam vozio kamion sa ljudima i išli smo na Kosovu tamo da branimo šta se može odbraniti. I ono što je najvažnije, vratili ste se u Hajduk u top formi, odmah stavili na raspolaganje tamo stručnom štabu i zablistali već u sezoni 82-3. Evo što je Edo Peci, čuveni novinar iz Splita, napisao u jednom intervjuu sa vama, početak intervjua. Kaže ovako, Split mogu dobro da razumeju samo meštani. Nasmejan i gostoljubiv grad, ali kad je balun u pitanju, do zla Boga nemilosrdni. Čak i kad se Hajduk preselio sa Plinare na Poljud, navike su ostale iste. Dokoni uz čašicu u Belviju, po krčmama, kafićima i konobama, svakodnevno vatreno polemišu o svojim majstorima s mora. Sastavljaju tim, iz dubine duše uvereni da oni to najbolje znaju. Menjaju trenere, a kad im dojadi, prisjećaju se slavne prošlosti. Međutim, kažu da ste se vi vrlo brzo navikli na Split, čak ste prihvatili i njihov akcenat, za razliku od Cimovića koji je zadržao onaj svoj iz Mojkovca. Vi ste počeli da govorite splitski. Ne, jedini je više govorio Boriša Đorđević. Aha. Boriša je to pokušavao da priča, ali bilo mu je malo teže. Aha. Ali ja sam sa ljudima tamo bio stalno i družio se, čak sam imao grdne te prijatelje, komšije i sve ostalo. Aha. Tako da sam donekli i morao pomalo da ih ovako, da se prilagodi. Aha. Baš tako. Da se sećate nekog gola koji vam je naročito drag u dresu Hajduka iz prvenstva Jugoslavije? Ajde da ne pominjem onaj kup UEFA posle sa... Sad je to... Tottenhamom malo... i... Da.
Pa šta da vam kažem, ja sam uvek oko 10-12 golova dao po sezoni. Zlatko je tu bio, naravno, prvi uvek naš strelac, jer je Zlatko bio izuzetan igrač. U to vreme vrlo progresivni nego što smo. Mi smo gledali da lepo igramo i da lepo prevarimo, predriblamo, ali on je bio onaj takozvani nemački profesionalac. Lepo je bilo i imali smo dobri. Ja u Splitu, isto to sam trebao u početku da kažem, ja u Splitu nisam bio toliko stranac. Zato što sam ja sa svima njima bio, jer me Miljan zvao da budem na tim pripremama gde su oni gro Splićana bilo. Da, tad je dosta igrača Hajduka. Hajduka bilo u reprezentaciju. Tako da sam ja te najvažnije igrače znao, poznavao. Tako da nije mi uopšte... Jedino šta se desilo kad sam tamo taj igrali turnir, pa sam posle tog turnira otišao, igrali smo sa Slobodom po vojsci. I mi smo igrali u Anderlehtu, je tad bio je naš Ivić trener u Anderlehtu. I mi tu jedemo pred utakmicu i ja naravno uzmem onu CD-vitu da pije. Kad ovi stari i ti moji drugari iz reprezentacije kaže, doci bre, ajde bre, šta piješ tu? Uzmi bevandu, popij jednu bevandu. Ali živa istina, verujem. I rekao, ajde ću da uzmem jednu, je smak sveta. I ja popijem onu jednu bevandu, ono što smo jeli, mi tamo jedemo neku govedinu koja specijalno se sprema. I ja, uš, to lepo ovo, rekao, majko. Dajte još jednu. Dajte još jednu. I oni mi sipaju još jednu. U 7 sati uveče je utakmica. Jedva su me probudili da dođem na utakmicu, ako mi veriš. Ali odigrali ste. Odi fenomenalno. Evo jedan divan tekst, kaže Čarapan iz Splita. Dušan Pešić, golgeter Splitskog Hajduka. Ne traži drugi klub, te kad mu ljudi iz Hajduka kažu da pakuje kofere, otići će sa Poljuda. U trenutku kad mnogi pomišljaju na inostrane klubove, Pešić tvrdi i dokazuje da je kod kuće najbolje i najlepše. Splićani su vas toliko zavoleli da recimo nisu hteli da vas puste da igraju na utakmicama gde je Askoli dolazio da vas gleda. Je li istina to? Jeste. Nisu pustili me oni, ali me zamenili vrlo blizu. Kad zaigrate dobro, oni odmah vas izvukli. Pa su posle toga, ajde ovo, pa su gledali u Beogradu kad smo igrali proti Zvezde. Ta smo dobili 2-1 Zvezdu u Beogradu. To je bilo, da li je za kup ili u prvenstvu, ne mogu sada da se sveti. Evo je ta utakmica. Kad je Zoran Vujović dao dva gola. Da. A ovi ste u duelu sa dva Kruševljanina, Pešterac i Pešić. A, dobar duel. Da. To je ta utakmica. I tada su isto bili... kako se zove, da gledaju mene da pređem u Askoli. Ali, naravno, ima tu jedna priča koja je malo drugačija, a to su u pitanju menadžeri. A to neću da... jer je tu malo škakljiva priča. Ok. Ta sezona 83. četvrta, vaša poslednja u Hajduku je bila možda i najbolja. I za vas individualno, i za Splićane. Osvojili ste Kup Jugoslavije. Borili ste se sa Zvezdom u prvenstvo do kraja za titulu, a u Kupu UEFA dogurali do polufinala. Je vas proganja ona šansa protiv Tottenhema iz revanša i dan danas u noćnim morama? Pa slušajte, imao se, naravno dobili smo 2-1 u Splitu, ali smo igrali u Londonu. Ja sam tu pri kraju utakmice imao jednu izvanrednu šansu. I šutno sam, naravno, loptu u kontra ugao, i to po zemlji. Ali onaj golman kao da je znao da ću ja tu baš da šutnem tu loptu. Inače, mi bi sigurno išli do finale. Ali, naravno, tad je Tottenham bio vrhunski tim. Imali su Archibalda, jednog centarfora, to je retko viđeni igrač. Tako da, ali je tu moj kum Čoče briljirao. On je sve moguće odbranio tom Archibaldu. Sve što postoji. I dobro, to se tako završilo. Koštao vas je skupo taj gol koji ste primili u Splitu. Ali dali ste gol, vi ste izbacili Radnički iz Niša, to je bilo jugoslovensko četvrt finale Kupa UEFA. Izbacili ste Honved i Univerzitateu. Dva gola ste dali kome, Honvedu ili... Honvedu. Pa te godine smo ja i Kist, onaj Holanđani, bili dali po 11 golova. Tako smo bili prvi strelci te tako zvane evropske priče. Zvezdi ste se osvetili u finalu Kupa Jugoslavije. Dve utakmice su bile, dobili ste ih na Poljudu i mislim da je bilo bez golova. Bez golova. Bez golova u Beogradu. I taj trofej je ovako ostao za sva vremena, ali tako? A mi je najdraži? Eh, kako da ne. Ali se desilo nešto čudno. Mi se vraćamo avionom u Splitu.
blizu Trogira je aerodrom. Ali kad smo počeli da spuštamo se i da sletimo na pisti, kad je počeo avion da se ljulja, to je leto bilo, to je nemoguće. Šta je ovo, mislim, to nama ovaj... Zato što su u tom, kak se zove, strujanje vetrova ima tamo, kod baš u tom delu gde je taj aerodrom. Rekao, mi ćemo sad da izginemo. Veruj mi. Znači, bilo toliko... Toliko je bilo nenormalno. Jer kao te ruže vetrova se tu ih ima dosta. Pa gde baš taj dan? Pa baš taj dan da imaju te ruže. To je čudno, stvarno. Eto, i svako vreme, svaki detalj donosi neke nove priče. Tako, jeste u Splitu dobili stan? Jesmo. To je bila ona priča posle rata da su vas zvali u Austriju da ispali su korektni. Ispali su korektni. Da se isplate da se neko ne bi usavio. Ali kako smo dobili stan, to je vrlo bitno. Igrali smo u jednu utakmicu u Rijeci. I ta sekretarica, kako se zove, Ante Žaje, pošto Žaje tamo bio Bogi Batina. I ona mene kaže, Duci, dođi, kaže, gore, kad se završi ovo, pa će da vidimo šta ćemo i kako ćemo. I sad ja nemam pojma o čemu se radi. I završi se taj sastanak njihovog. Izlazi jedan čovjek stariji mnogo. Ja ga prvi put sam ga tad vidio u upravnom odboru. I ona me kaže, Šorbaja, evo, Duci će vas da odveze do kuće. Jer ja sam stanuo tamo u Splitu 3, gde je vojna bolnica. Ajde, kaže, idemo, Duci. I mi ulazimo kod mene u auto, on sedi, kako mi je? Rekao, dobro, Šorbaja, sve okej, nema nikakvih problema. I negde u pola puta, on mi je pričao o raznoraznim stvarima, ja nisam znao kako je to moguć i jak čovjek. I u jednom trenutku ja, Šorbaja, pa mi imamo ugovor stanove u Splitu, a još nismo dobili stanove. Šta? Kako niste dobili stanove? I on ućuta. Neće da vere. U utorak dođe taj čovjek arhitekta koji je zaduže bio u Splitu za stanove i mene vodi da mi pokaže da imaju prazne te stanove da može da se to uradi. I tako smo mi dobili stanove. Ste izabrali neki pored rive ili... Ne, ne. Najvažnije je da sam izabrao sam ovako kako ide od centra, od rive, ide prema lavu. I gore su oni, to su bile druge. Ali mi smo dobili stanove ispod puta. Znači, mi smo sa terase gledali more, što je vrlo važna stvar. Bell view. Da. Bela vista. Koga ćemo iz Hajduka? Mnogo je tu strašnih igrača bilo. Pa tu nema, tu ima dva igrača koje odmah ću da vam kažem. Jedan je Blaž Slišković, a drugi je Zlatko Vujović. Opa. Gde ćemo Baku? Ovde na nekog... Baku, na osmicu. Na osmicu, ovde može. Da. Slišković, a Zlatka ćemo... Zlatka tu na uglu... Hoćemo 4-4-2. 4-4-2. Dobro. Zlatko Vujović. Aj nešto o Zlatku. Pored toga da je bio pakleni strelac, ali... Piksi je pričao u knjizi da je vrlo zahvalan igrač, da je neko ko je celu ekipu nosio i pružao šansu ovima iz sredine terena da mogu da predahnu, da dišu, da kaže kad damo dugu napred, znamo da je Zlatko stiže i ne razmišljamo više o lopti. Pa sad ću da vam ispričam taktiku da bi došli do finala. Znači, nama je igrao Gudelj ovdje desnog zadnjeg veznog, a tu nam je igrao Šalov koji ima levu nogu. I nas je Biće Mladenić isključio i mene njega terao da mi ukrštamo kad se lopta dobije ovdje u zadnjem redu, da ja i Zlatko ukrštamo u šprintu. I ko bilo da dobije loptu, mi odmah šprintamo i ukrštamo se. Znači, ta lopta pada na ivici 16-terca i mi znamo da će tu da padne. I mi tu trčimo. I verujte mi, gomilu utakmica smo na tu priču dobijali. Ali Zlatko, kad uzme loptu, ja sam drugačiji, ja hoću malo i da predriblam i ovu i ono, ali Zlatko kad uzme tu loptu, on odmah šutira ko nenormalan. I imao je odličan šut i levom i desnom nogom. Kobra. A brzko vetar. Brzko vetar, a jako zemlja. Jer ta dva brata su vrlo interesantni bili, jer su mnogo trenirali, trčali, šprintali. To im je bila glavna osobina. Čuli ste se skoro sa Zlatkom? Ja sam.
kontaktu ste? Ja sam. Rekao mi je jednom, pošto ja sam stalno, Turci me uvatili u raznorazne priče, u ovo, ono, i Zlatko mi jednom zove i kaže, doci bre, dođi malo, kaže, u Splitu, pa ti si ostavio ovdje traga. Rekao, brato, došao bi rado, ali ne mogu, nemam kad. Imam i ja obaveze, tu sam bio tri puta, kako se zove, tehnički direktor u Napretku, pa sam dva put bio potpredsjednik kluba, pa sam došao sad do neke funkcije. Baka, iza njega ima sigurno milion anegdota. Uf, tri puta više nego... Jednu ću vam ispričati, što je neverovatno. Ajde. Mi treba da igramo u Evropi, da igramo utakmicu, svi smo tu došli, nema Bake. I jedan tamo čovjek, ovi iz uprave zaduže jednog čovjeka i meni kažu, idite, dovedite Sliškovića. Što rekao ja da idem? Idi, idi, znamo mi zašto ti da ideš. Ja i Baka smo svašta radili u nekim pričama. I slušaj, tamo mi ne može da uđemo, on je živio na Kaskade, tamo ima neke, to je elitno mesto na Marijanu. Ne može da uđemo na vrata, nema ko da nam otvori. Rekao, ajde idem ja vam, hoću da se popnem na te Kaskade. I ja na Kaskade i dođem do njegov stan i lupam na vrata. Ništa. I ja udarim. Eto ga on, sa njim, spava. Mi je zvonio sad. Slušaj, on otvore mi vrate. Šta ti je, bre, Duti, šta si došao? Si ti rekao normalan, si zdrav, šta ti je, koji ti je đavo? Pa znaš da treba da idemo na put. Pa lako će da idemo, njemu je sve ravno. Bez mene ne mogu da kada. Ma de, beži, bre, to je sve ravno, veruj mi. Pa rekao, Baka, da si normalan, evo čeka nas dole čovjek sa kolima da nas odveze na stadion, da idemo na čarter, ali nas čeka na aerodrom. Evo, sad ću, jebu ga, lijepo, lako, sad ćemo. Je li stigo? Pa stigo je. Bio najbolji. Slušaj, molim te, znači, kako se zove, ali on je to, Bato, radio iz interesa. Jer njegov otac Vlada, Bog da mu dušu prosti, kod pokojni, njemu je rekao, sine, ti si tu glavni igrač. Bez tebe ne mogu da igraju. Ali oni ti trebaju za to daju i pare. I on to napravi, verujte. Jao, kad smo došli tamo na aerodromu, ovi iz uprave, niko reži, da mu ne kaže. Ama niko ništa. I tako ode. I odemo, igramo protiv Stuttgarta u Stuttgartu. Kakav je on gol dao, to je neviđeno. Ako je ovo 16 metara, on tu ima slobodan udarac. I on ne centrira, mi gledamo da on centrira, da nekako ubacimo. Kad je šutno loptu u prvi ugao, u 90. U roge. To je neverovatno. Golman čeka da, kako se zove, centar šut. To je strašno. I drugi gol je dao i mi 2-0 pobedimo tamo. Međutim, Nemci došli posle kod nas u Splitu. Jedva smo se spasli Batu. U Veležu je imao ispad kad su ga protiv Partizana navijači Veleža nešto uređali. On je krenuo ka slačionici da izađe. Pa ga je Hadži Abdić zaustavio. Pa neka im kaže, ako me vređaju, neću da igram više. Ne, bio je specifičan čovjek. Dobar je ko leba, verim. Dobar je ovako dečko i drugi, prijatelj. Neće da ti izda, neće da ti pre... Neće ništa. Iz Hajduka ste otišli u Tursku. Bilo je i drugih ponuda, pomenuli smo taj Ascoli, ali kako je došlo do dogovora sa Fenerbahčeom? Pa vrlo prosto. Tada je naša reprezentacija igrala u Francuskoj, ono je evropsko prvenstvo, i Toza Veselinović je otišao u, kako se zove, u Fenerbahče, da bude trener. I on me zvao, ali ja sam tada bio povređen, koleno mi je bilo, ligamenti, ovo, ono. Rekao, ba Tozo, ne mogu, jer ako ja dođem, imam problema s ligamentima, treba da se oporavi. Ma kaže, dolazi, lako će se oporaviš. I tako sam otišao tamo. Četiri sezone? Četiri sezone i ova peta što sam bio u Sakari, isto sam bio radi Fenerbahče. Je li bilo trofeja u Feneru? Kako ne, bili smo, sa Tozom smo bili prvi, dali smo najviše golova tada u to vreme. Pa smo posle toga osvojili takozvani njihovo najkup, se zove, to igraju kao i kod nas, što igraju pobednik kupa i prvak. Super kup. Ko je bio od ovih poznatijih igrača? U Feneru? Bilo je dosta. Koga da upiše? Upisat ćete na desno krilo ovdje Ridvana. Ridvan? Ridvan. Ajmo nešto o njemu.
To je jedan specifičan dečko. Ima 65 kila. Ali on je čudnovatno brz i čudnovatno menja pravac igre. Tako da ja to nisam video. Verujem, jedino mali Italijan, ovaj moj, što sam ga pomenuo u početku, je imao nešto drugo. On je stane u mestu, u punom šprincu stane u mestu, ali ovaj ne. Ovaj u punom šprintu menja pozicije. A koji mali Italijan? Pa Ilić, ovaj naš, što igra u napredak. Aha, aha. I tako to. I ja stalno pominjem, jedino to Džajić i on su meni bili neki uzori da ja budem neki kao fudbaler, kao dete mali klinca. E, taj Ridvan je, on je, da vam kažem nešto, čudo od igrača. To je nemoguće. Zlatko je koliko je bio jak i brz i sve, ali on je bio lucidniji od ovoga mnogo. Bilo je verovatno žestokih duela sa kumom u derbijima Galatasaraja i Fenerbahče. Bilo je samo jedno. Jednom, je li tako? Ko je pobedio? Pa, tada ja mislim da smo, da li smo mi pobedili 1-0? Ne mogu, to je bilo kad je, to je bilo 84. godine negde na početku tih, nije, ali to je, ja sam ušao jednom u 16 metara i moj kum izlazi, ja ga malo pipnem ovako, udario sam ovo, on kad počeo da kuka, kume bre, pa gde si napravio, šta ti bre kume, nisam to ubio. I naravno, posle toga smo imali druge priče, moj kum napravio u Turskoj takvu karijeru da to ne može da ga stigne niko. Jeste. Rekao ste da ste u Sakarija sporo otešli zbog Fenerbahčeja. Da. Da im učinite, je li tako? Da bi došli neki igrači u Fener? Ne, tada u Feneru je bio jedan građevinar, pravio je vojne te zgrade i te sve. Čovek koji uopšte ne zna ni koliko igrača igraju. Znači, njega to ništa ne interese. On ima svoj upravni odbor i on je to tako valio. I naravno, mi se okupili tamo da zovemo Tozu da se vrati da dođe u Fenerbahče. I to počne. Ja sam ga zvao nekako. On kaže, ću da vidim, ću da dođem ovo, ono. I mene predsednik zove. Slušaj, kaže ti, ti će da ideš u Sakariju da igraš loptu. Rekao, predsedniče, nemojte kad vas moli. Ja sam završio svoju karijeru, ja ću da vam pomognem oko Toze. Ja idem pravo za Srbiju. Tamo imam dva deteta, tamo mi je žena, tamo mi je familija, tamo su mi svi, ne mogu više da trčim. A on meni kaže, pazi, pa sad, Turci su u biznisu vrlo precizni i opasni. Slušaj, da ideš ti tamo i da im tražiš toliko i toliko pare. Ako ti oni ne daju, onda će dođeš kod mene, pa ću ti ja dam. Nemojte, reko predsjedniče, šta vam je, šta će mi, zašto, nema potrebe. I ima, kaže. Pa šta je problem? Pa kaže, ja tamo pravim jednu ogromnu parking zgradu i treba da dobijem dozvolu. A oni tamo hoće samo tebe, neće nikog drugog. Pa da učinimo ljudima. Da učinimo ljudima. I tako sam prešao tamo. Ali dobro, ja sam u Sakariji već bio iskusan igrač, imao sam 35 godina. Tamo sam otišao, oni su me ljudi lepo primili. Taj grad je isti kao i naš Kruševac sadašnji. Nikakva razlika nema. Tamo se zna ko šta radi, zašto, zbog čega. Ja sam vrlo brzo, tada sam već i naučio turski jezik. Mogu sam s njima da pričam na normalnu priču. Koga da upišem iz Sakarije? Iz Sakarije da upišete jednog vrhunskog igrača. Koja pozicija? Centar for. Znači, pored Zlatka? Pored Zlatka. Dobro. On se zove Hakan Šukur. Šukur. I on je igrao u toj sezoni? E, on je igrao, on to je bio dete. I ja sam njega gurao non stop da igra. Pošto sam bio trener tamo isto. I on je stvarno dečko, a zajedno smo spavali u cimeri smo bili po putovanju. I vidio sam da je on visok, građen je za centar fora rođen. On je u Interu igrao malo, ali se uvatio u politici, sad je to on, u velikim problemima. Ali je bio je vredan na treningu, radan, sve okej. Oni su doveli nekog, nije nekog, isto to je Juđel jedan od Tanžu Čolaka, rođeni brat. Isto je igrao centar for kao i Tanžu njom. Ali bio je debeljuckast i ovo, nije to to. I ja sam njega stalno stavljao, čim 20 minuta, 30 minuta, ja ovoga menjam i njega stavljam da igra.
i on je postao vrhunski igrač. On je sa turskom reprezentacijom da u Koreji, kad su igrali svetsko prvenstvo, što je bilo tamo, oni su polufinale igrali. Da. Zahvaljujući njemu. Kakav tandem Zlatko Vujović-Šukur. Uf. Pa kad krenu da ukrštaju, uf. A lopta stiže od Baki. Uf, od Baki. Ovom ne daš loptu. Oni će se zalude. Ne. Da, ne znaju deko. Ne, deko. Reprezentacija, vi ste prvi put ušli u te selekcije, eto, posle tih nekih sjajnih nastupa u Napretku. Vi ste prvi igrač, ja mislim, u istoriji Napretka koji je stekao status A reprezentativca. Da. Bilo ih je i ranije, da. Iz Kruševca, ali nisu bili u Napretku kad su ušli u reprezentaciju. Baš tako. Ta prva utakmica protiv Rumunije, ako se ne varam, za tim, ali ste pre toga igrali za Olimpijsku. Da. Protiv Italije, one kvalifikacije, pa protiv Turske. Jeste. I onda ste otišli u Moskvu. Onda u Moskvu, da. Ne, igrali smo i u Rimu i u, kak se zove, u Mostaru protiv Italije. Da, da. Ta su dva brata igrala, dva center halfa. Branio onaj čuveni gol, on posle bi igrao, branio je u Interu. Ali tad je isto Baka napravio čudo, on ih je sam pobedio. Tako da smo posle otišli u Antaliji tamo, i tamo smo dobili 1-0 i onda smo stekli uslove ovo. Međutim, tada Slišković se uvatio sa našom ovom cecom. Kitić? Kikić, da. I on je tu sa njom napravio to kao će se ovo i onda su ga ovi iz reprezentacije pomerili. Bili smo u Subotici gore na jezeru. Palić? Na Palić smo bili na pripremi i mi i reprezentacija ženska u rukometu. I on se tu spančio s njom. I on, kad vidio da on niti ga ima na spavanje, niti ga ima na trening, nema ga nigde. I to se tako desilo da nije pošao sa nama. Da je pošao sa nama, to bi drugačije bilo. Mi bi 100%, mi smo tamo bili četvrti, ali bi bili sigurno u finalu, 100%. Da, vi ste nešto u grupi igrali sa Fincima, posle ste... Sa Česima smo igrali, Čehoslovačkom. Sa Česima polufinale. Da, to ste izgubili. To smo izgubili. I u meču za treće mesto ste izgubili od Sovjeta. Jeste. Rumunija, tim Debi, jedna prijateljska protiv Savezne Republike Nemačke, izgubili ste 4-2. I onda jedna kvalifikacija na onim čuvenim kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 84. kada ste dobili Norvežane 2-1. To vam je jedina kvalifikacija. Da. I poslednja 83. u decembru protiv Francuske u Zagrebu. Jeste. Utakmica koja je opisana i u ovoj knjizi. Vi ste u 46. minutu izašli iz igre, a na teren je stupio... Jedan dečkić mlad. Da. Klinac. Iz Niša, iz jednog mesta, Pasijana se zove. I on Pasipoljana. Pasipoljana, da. I eto, tako se to desilo. Posle, naravno, koliko je on napravio i šta je napravio, to je čudo. Se sećate nešto specifično sa tog okupljanja u Zagrebu vezano za Pixija? Pa Toza je bio selektor, tako? Toza i Toma su bili selektori tada. Ajde da kažemo Toza, ali Toma mu je isto pomagao dosta oko svega toga. Pa šta da kažem, on je tu bio s nama, ali je bio mnogo mlađi od nas. I tako da se to desilo, eto. Neko ko je nadolazio? Da. Veliki talenat? A Toza i Toma su volili te mlade igrače da ih guraju malo u vatru. I on se to isto pokazao odlično, tako da je posle gurao. Ne može bolje. Iz reprezentacije sme jedan igrač samo da bude na tabli. I to je igrač sa kojim nikada niste igrali u klubu. Znači, ne može niko iz Hajduka, ne može niko iz Napretka. Koga ćemo staviti? Pa sad je to teško pitanje. Ali opet ću da ja da se opredelim emotivno za jednog čoveka. A ću da stavim Pižona. Pižona? Pižona. Pižona ćemo... Pižona stavljamo. Ovdje nigde, da. Da, on je bio na terenu kad ste igrali protiv Rumunije, ja mislim, tu utakmicu. Da, bio je. Ali smo se posle sprijateljili i juče sam se čuo i sa Džajom i sa Duletom Savićem. Džaj me nešto zvao, pošto on isto se operisao, pa ga ja zovem da mu kažem da ću ja da se operišem. To je svi ti kriv, nisam ja. A on izašao iz bolnici, seo sa Duletom Savićem, negde piju kafu i to. Rekao, daj mi Duleta ga čujem. I tako to je. To su lepe stvari. Kako ne? To su lepe stvari. Kao što je lepa stvar trenirati pored jednog Pižona Petrovića. Da. Ili Bake Sliškovića. Da. Jel ima nešto, neka lepa priča za Pižona iz tog perioda? Ima, bato.
Ajde da čujemo. Ima iz fudbalskog ima, jer on je stvarno znao da igra fudbal, to je nesumnjivo. I bio onako, i kad smo bili klinci, on i Aranđel Todorović je bio, tad smo mi bili i Novica Kostić, mi smo igrali u tim mladim reprezentacijama, ajde da kažemo, 17-18 godina. I oni su bili isto tada. Ali Pižona volim zato što sam ga tri put kad sam bio direktor sportski zvao da dođu u Napredak da bude trener. A on kaže meni, ja, oco, pa gde ću da dođem ja u Kruševac, ne ide to. Dobro, ko te ne ide, mi smo tada imali i mogli smo sve da uradimo. Aha. I on, a nećeš, dobro, kad nećeš. Aha. I naravno i dan danas smo drugari, jer ono ženio našu jednu čarapanku i to mu je druga žena. Aha. I često se čujemo i svađamo. Kruševački zet. Kruševački zet. Vodio sam ga u jednu našu kafanicu. I kad on ušao unutra, rekao da oca desi me bre doveo u ovoj kafani, vidi na šta ovo liči. Rekao, sedi tu i uživi, bato, kad te bolim. Ja ću da naručujem, ti ćuti. I kad smo naručili klop, roštilji to, on kaže, šta je ovo? Pa ručak. Kaže, nikad lepše nešto nisam jeo. Pa nisi da moj, zato što ne znaš gde da jedeš. Pitaj. Pitaj. Pitaj ako ne znaš. Ono što volim da pitam sve igrače iz tog perioda, ko je vama kao tom nekom ofanzivnom futboleru ili krilu ili nekom polušpicu bio najnezgodniji rival na terenu, direktan rival, neki defanzivac, recimo dok ste bili u Hajduku, je li bio neko iz Zvezde ili iz Partizana ili iz Dinama sa kojim nikako niste znali da izađete na kraj? Nisam izašao na kraj sa Bračunom iz Dinama. Aha. Jer on, kad sam se vratio iz vojske, igrali smo protiv Dinama odmah u Zagrebu. Tako me udario da sam se jedva oporavio. I posle toga smo igrali i dalje. Nikako, bio je brz, nekako britak. Nije znao da je igrao on baš toliko puno, ali je bio pravi bek. E, sad ovaj tim treba da dopunimo, dakle da upišemo igrače na neka prazna mesta. Moramo odbranu da sastavimo. Vi ste nagomilali, da, nagomilali ste ovde u napadu. Ćao, ćao. Koga ćemo pozvati? Može iz bilo kog kluba, više ne može neko iz reprezentacije. Evo, sad ću možiti. Libera, koga da stavimo tu libera? Za sada na našoj polovini imamo samo Kuma. Kuma samo. Dosta je on za nas sve. Koga ćemo ovdje? Ovdje će da stavimo zadnjeg veznog. Koga ćemo? Muždate. Turče. Muždate. Kapiten Fenerbahče godinama. Muždate. Muždate. Dobro. To je dečko koji je trčao više od Gudelja. I bio je zahvalan za mene, je bio zahvalan zato što on pokupite lopti da mene. Ja sam počeo da igram u špicu, a to me je vratio u veznom redu. I on je to meni skupio te lopte i da meni, i to mu bio zadatak. To sam mu rekao, samo to, daj ti njemu loptu i ne brini se. Ali je bio izuzetno vredan, korektan i dobar ovako nas. Super. Koga smo ovdje stavili? Pižon. Pižon. Baka, Ridvan, Zlatko, Šukur. Treba stavimo Miću Jovanovića negde. Šta je on igrao? Pa evo tu, ajde možemo. Može ovdje? Može tu. Jovanović. To je kapiten Napretka? Kapiten Napretka, čuveni naš igrač. Ovdje će da stavimo... Ovdje će da stavimo Miljuša. Miljuš. I tu nam fali još jedan igrač, je li tako? Pa Cukrova da stavimo. Cukrova je dobar čovjek. Da. Dobar je čovjek i dobar je das. Nikica Cukrov. Nikica Cukrov. Da, s njim ste odigrali u reprezentaciji jednu utakmicu. Da, da, da. I možda fali, jel to su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fali još ovdje jedan. Fali to još jedan. Da. Neki vezni, da. Janjanin nije to. Pa može Janjanin, zašto da ne? Može Janjanin. Da, to je dobar, isto momak bio i ovdje kod nas, sasvim solidno igra. Aha. Možda neka lepa priča za Miljuša ili Cukrova, neka anegdota. Cukrov je dobar dečko. Ima anegdote dosta tu, ali u suštini on je bio ovako jedan stabilan igrač. Korektan, dobar čovek. To mi je najveći plus kod mene što je dobar dasa. A ovaj Miljuš je, on je vredan, radan. On ima naše poreklo, tako da je bio brz, hitar, pravi bek. Neko mu je iz Srbije ili? Ja mislim da jeste.
Mnogi ga stavljaju u tim jer je bio zahvalan igrač. Kako ne, bio je vrlo, vrlo zahvalan. Teško njega može da driblate, teško ako ga predivate, onda stiže. Bio je brz, izuzetno, hitar. Isto kao i Cukru. Janjanin? Janjanin je dečko koji je znao da igra futbol. Naravno, njegov brat je bio isto dobar igrač i veliki futbaler i odličan. A on je, ajde da kažemo, malo ogledalo brata. I koga ćemo za trenera u ovom timu? Pa ja bih stavio Tozu Veselinovića. Tozu? Verim. Trener Toza. Stavio je Tozu, jer Toza je čovjek vrlo interesantan. Sa velikim iskustvom. Uvek je bio par excellence doteran, obučen. Nikad nije imao problema nikakvih. Jedino što volao da se dere za vreme utakmice, da viče na igrače. I ja sam jedno rekao, kad se završila jedna utakmica, ba to zabrinište, zašto vičete onoliko, zašto se stava mi je? A znaš šta mi je rekao? Šta kaže? Duco, pa to da ja izbacim ovu muku iz mene. Verujem. Jel se i na vas drao, nije? Ma na svakog se drao. Na sve. Na mene se drao u slačionicu. Uzmi, kaže, tu loptu i reši ovu utakmicu da se ne mučimo. Evo ga, taj dream team. Odlično. Ducija Pešića. Simović je na golu. Cukrov, Miljuš, Muždat. Mića Jovanović, Janjanin. Baka Slišković, Pižon Petrović, Ridvan. Zlatko Vujović i Hakan Šukur. Trener Toza Veselinović. Na veliko zadovoljstvo navijača Kruševačkog Napretka i Splitskog Hajduka, specijalni gost u ovoj epizodi Mojih top 11 bio je nekadašnji as Kruševačkog i Splitskog kluba Dušan Pešić. Veliki pozdrav od ekipe koja je ovoga puta realizovala emisiju, a koju čine snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović. Pozdrav iz Kruševca.